Zdravo, drugari! Danas imam novu epizodu za vas. Danas smo u Minecraftu i, kao što znate, možda ste videli na TikToku, Instagramu, YouTubeu da kao neki igrači igraju i ne smiju da dotaknu jednu boju. Ja sam mislila da krenemo sa plavom, zato što plava je more i najčešće možemo da se nađemo, da pipnemo reku, da pipnemo neki cvetić. Tako da, ajde se nadamo da nećemo. Ako ne, idemo u sljedeći svijet. Nazvat ćemo ga... Nema plave. Ok. Nema plave. Zapaka. Oh! Nema plave. Ok. Hajde da počnemo ovaj svijet. Jako se nadam da se nećemo stvoriti na nekom random ostrvu, niti kod neke reke, niti u vodi. Znači, ako se to desi, stvarno, molim Minecraft kreatore da me ne stave samo tamo. Držite, drugare, fige, vidite u pozadini neki novi cool update. Samo, i izgleda jako cool. Jel ja to dobro vidim ili je to iza imamo i muve? Šta muve rade? Jel ima žaba? Jel me žabe jedu? Nisam davno igrala Minecraft i ne znam sad da li ima novi update, tako da... Ajde da se nadam da nikome neće ubiti. I trenutak istine. Da li će se Larisa stvoriti negde u plavom biomu? Jeeeeee. Sad, ajde. Sad. Eta. Eta. Emily! Emily nam se stvorila u svet, ne znam kako. Čekaj, samo da napišem da igramo bez boje. Dobro, Emily, ne. Okej, čekaj. Ne smemo... Moj plavu. Okej. O, zezaš! Of. Okej, u belom svijetu smo, znači to je najgori bajom koji je mogao da nam se desi. Ono je plavo, ne smemo to da pipnemo. Niti ikakvu reku, niti ikakav potok, niti ikakvu stvar božju. I sad kad stanemo nešto plavo i sve se završi. Idemo u drugi svijet. Jeeej. Ako ti mene zezaš da sam ja završila na ovom prokletom ostrovu, se nalazim negdje na Antarktiku ili Grenlandu, što sad učim. Super sam. Super sam završila. Very good. Okej. Kopamo malo drveta. I vrijeme da krenemo. Čekaj, stvorit ću ovo, pa ćemo sada da radimo parkur. Da vidimo koliko je Larisa dobra. Zezaš! Selo! Selo, zezaš! Ne, plavo je! Ne! Kako dobit ćemo iglo? Ćao, medvede. Samo moram da pazim. Aj, jao. Čekaj. Sada kad dođe voda. Medved, pusti me! Šta sam skrivila? Oh my goodness! U kuću, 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 kuću. O čest. Iron! Nice! Jej. A, verovatno bo beba tu. Ok, napravit ćemo... Crafting table. Nice, ovo je naša kuća. Okej, lepo, lepo. Napravit ćemo sort. I napravit ćemo... Pickaxe, da. To je pametnije. Da, dobro. Šta ću ti rokti? Wow. Pić, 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 pić. Beži, Emily! Sad ću da ga ubijem. E, nemate.
Ripića. A žao mi te, imaš drugog, nađi drugog medveda. Okej, okay, ajde da pretražimo. Jesam pipnula nešto plavo? Ne, mislim ne. Krevet. Nice, uzet ću ga. Dobro. Plavi villager beži. Pesak, dobro. A! Ima, koji čest? Koji čest? Please, kojim slučajem, čest neki. Ajde. Plav krevet! Dobro da nisam pipla. Bijelo smijemo da pipamo. Ok, Emily ukrala to. Ukrašću ja ovo, zašto ne, ima se, može se. Ok, je li ima ovdje dalje nešto? Ne, zaglavljene smo na ovom ostrvu, nemamo ništa. I svaki nam čast, hej. Ovdje imamo snijeg i led, ne znam što će jedna krava da rade sa sobom. Konjić, ćao. U našu kuću da dođemo. Sad ćemo nešto da iskrčkamo, sad ćemo i krevet, nice. Ok, sad kad umremo, stvorimo se ovdje. Prva stvar koju ću ja da uradim u mom jednom lepom Minecraft setiću, u kojim super bajam, ukrašću ove lampe. Jel, to je jedno što znam da radim. Lampe. Zašto su lepe? Morate priznati, drugari, da su lepe lampe. Inače, ja bez ovih lampa ne bi voljela Minecraft. Emily, pazi medved. Sad ćemo vidimo da li je Larissa dobar parkour player. Prvo ćemo da ubijemo onog Iron Golema. I'm sorry. Oj, zezaš. Tako je, tako je, tako je. Tako je. Gurnik. Mislim da će me odbaciti, mislim da to nije dobro. Šta mi radiš? Ne! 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 Tako, beži, Emily, beži. Njama. To! Dead je! Yes. Evo, daćemo Emily malo, tako. Bila je dobra. Daćemo malo leba. I daćemo jednu ribu. Imalo emeralda, jel imalo ovoga, imalo drveta. Jel tako, zašto ne? Sad jedemo njama. Dobar leb. Zamalo sam pipnula. Okej, jesmo pretražili ovo iglu? Ne. Nema nešto plavo? No, dobro. Okej, vreme za... Idemo dalje. Čekaj, napišem da idemo. Idemo. Negde. Da. Idemo. Parkour. Ne znam da ću izvesti. Parkour. Najbolji parkour. Odustajem. Nice. Uzet ćemo malo ove kućice, imamo lepu kućicu. Nadam se da me vlasnik neće uhvatiti. Ako me uhvati, otraće me na plavu, to je prelepo. Sada ću prvo da ih pretvolim ovako. Pretvolim, nice. Ovo je trenutak istine. Da li će Larissa da padne zajedno s Emily, koji će vjerovatno da je gurne. I prešla sam! Jedan carica, oh my goodness.
Emily koju prazi. Ok. Idemo dalje, idemo po stolavinu, idemo da playimo, da budemo jungle monkey. Nice. Ok, idemo da vidimo što ima u onoj pećini. Jer u pećinama ima uvek nešto zanimljivo. Pazimo i na cvetove. Cvetovi su računani, sve vrste boje plave. Znači, nema svetlo plave, već samo sve plave, bilo koja plava. Znači, cvet. Ugalj. I lapisi. I dijamanti! A kako ću da igra Minecraft? Nikako. Ui. Malo smo umrli. Je li ima neka životinja plava, kojim slučajem? Neki papagaj. Oh, ne možemo da imamo plavog papagaja. Šta još ima plavo u Minecraftu? Voda, dobro, voda. Sve vode. Možda... Lava! Lava je narandžasta, ali nije plava. Ali našla sam lavu. To je dobro. Hoćemo sa lavom da se spržimo i umremo. Niko nije rekao da ne možemo da pipnemo narandžasu. Ju, mogli sam da umrem. Ajmo sad parkour. Ne, nisam spremna za parkour. Nesposobna sam. Sad će noć, sad će neki zomb... Emily? Emily? Oh, tamo si. Uplaši me, dete. Oh. I nemamo hrane. To isto veoma dobro. Znači, imam samo što mi srčko ni dala. Dobro. Morat ćemo još jednom da pređemo, ali ovaj put neću imati to bunny. Jel ste vi killer bunnies? I ubijate, ne ubijate, dobro je. Idemo sad uz obalu. Zašto ne? Ej, imam ide... Idemo, idemo sad. Zašto sam tako srećnica? Zašto uvek nalazim sela? Šta? Morat ćemo da budemo u brodu svoje vreme. Tako nešto, tako nekako, da. Okej. O, Emily, plašiš me. Nervira me to. Malo više. Okej, sad ćemo da stavimo crafting table. Napravimo lopatu. Napravimo blod. Sednemo u blod. I botujemo. Ajde, Emily. Emily, uju. Aaaa. Oj, ode ja s Emily. Što se meni desilo? O, uj, Emily je u problemu. Idemo da pomognemo Emily. Emily umrla. Ne, Emily! Ne, ne. Odustajem. I ovaj video ćemo završiti tako što ću ja da pipnem plavu i onda ćemo sljedeći put da pipnemo nešto drugo. Emily, Emily, What? Šta je ovo? Šta? Dobro. Kod sela sam. Pipnula. Ne, ćao. Trči plavu, trči brže, brže, trči. Okej. I drugari, to bi bilo sve za danas. Obavezno lajkite video, subscribe naš kanal. I trenujte malo zvon za part. Ako želite, vidite koja je sljedeća boja koju nećemo smetiti da pipnemo. Tako da, zdravo!